i dobrodošli u novi vlog. Uglavnom, ja kad krenem da snimam vlog u Beogradu, dan pred da odem, čaj smo napravili, to je neka moja, da kažem, jutarnja rutina. Nekako se na YouTube izgubilo to da snimamo konkretno rutine, jutarnje, noćne, tako to većina stvari bude baš u okviru vloga, tako da ovo će biti neki opušteni vlogić. Uglavnom, ono što je dobro sa što sam uspela sada u februaru, jeste da bez muke ustajem ujutru lagano u 7. Znam da nekim ljudima to kao nađe, ono, ustajem u ceo život i skroz je okej, nek svako ustaje kad želi. Meni je najveći problem bilo to što obično uveče imam nešto i kao stvarno nema poente kada legnete u ponoć, u 1 ujutru da ustajem u 7, prosto to ne želim, znam koliko mi je bitan san. Ne toliko kao ja da sam se jedna spavala i to, nego zato što znam da se tad osjećam najbolje, nije mi nakon naduven stomak, sve mi kako treba. S obzirom na to da je u Dubaju bila razlika 3 sata, znači uvek sam kao 3 sata ranije ustala u odnosu na Beograd, to mi je ostalo sad i jako sam srećna zbog toga, međutim znam da već koliko sledeće nedelje prosto to u 6.30 ustanje nema šanse. Čak bi je moglo da sam kao konstantno u Beogradu, iskreno tokom karantine i svega, to je sve moglo. I sad tek shvatam, mislim svi mi je verovatno, koliko kao taj period je bio lagan da se napravi neka naviga kada mi je svaki dan bio relativno isti, a sad nekako to stvarno nije moguće. Uglavnom, ono što bih ja radila, nisam pokazala, ali pokazat ću vam u ovom vlogu, ono što sam kupila u IKEA. U pitanju je stovica. Ja ću prvo da vam uvijek što sam ja prošla na TikToku. E, to su devojke, mislim, bili su i momci koji se bave, na primjer, grafičkim dizajnom, marketingom ili nešto, znači posukuju na laptop. Generalno, ja kada ustanem uvek, minimum sam 3 do 4 sata na laptopu i onda posle gledam da li imam da snimam, da li imam sastanak, da li treba do firme, nešto od toga. Nemam ni živce, ni vremena da nekako ujutru čim nebitno ustanem u 8 sat, kao ja ću do 12 da sedim na laptopu, gde je, u dnevnoj sobi. E, ja sam sebi napravila taj neki kutak, zato što sam shvatila da nema šanse da stignem, da završim sve, da se hranim zdravo, da izađem sa društvom. Prosto neke stvari mora tu da se desi, neki multitasking, dok mogu, dok želim, zašto da ne. Sad da imam traku za trčanje i ja sam nakupila u IKEA 100 koji se mehanički onako podiže. E sad, bilo je nekih ultra fancy stolova koji su u fazonu kliknete dugme, on se spusti. Iskreno, ti stolovi su bili oko 700-800 eura i stvarno za početak, gde uopšte ne znam koliko ću često hodati i trčati na traci što god dok radim, htjela sam da kupim ove iz IKEA. Iskreno da vam kažem, najbolja moguća stvar koju sam za sad kupila u 2023. godini, svako jutro, nebitno, od 8 do 10, znači 2 sata hoda, ja već pređem 7-8 hiljada koraka, nekad i 10, zavisi koliko sam raspoložena, zavisi šta radim, nekad moram da pišem sa strane pa mi nije praktično da idem previše brzo. I iskreno, kažem, meni nikad bolja stvar. Tako da sad, šta god da se dešava, trenutno ne idem ni u teretanu, ništa, uglavnom to hodam, znači postala od laka kad to vidim. I on je bio spavao kod mene, međutim, nama je pas polučovek, tako da sa njim ne može kao, ej, ja odo da snimam, ti spavaj tu na podu, prosto nismo ga tako navikli, nažalost, dok je bio mali, tako da je svuda sa mnom. E, ovako bi to izgledalo. Dole mi je traka, ovdje je sto koji je jako visok, međutim, tamo je prozor, pa vam to neću pokazivati. A ovdje imate opciju, znači, ovo se spusti, ovako izvučete i onda možete da spuštate i da podižete sto. Ukoliko to želite, možda sam je stavila sebi idealnu visinu. Jel kad tu, kao što se može vidjeti, mislim da će biti sigurno do aprila. Čak su mi svi rekli kao me ostavi do sljedećeg godine i nije problem, ostavila bih ja, nego ne znam, ne bih zbog prašine i toga. Iskreno, stvarno, da li sam toliko zaludna da sad posle uzmem sve ovo da brišem i tako to, ne mogu. Tako da, danas je moj posljednji dan u Beogradu za februar. Sutra idem u Madrid i iz Madrida poslije idemo na jedno kratko putovanje u jednu državu u koju idem, ja mislim prvi put, tako da jedva čekam. Cilj mi je ove godine napraviti obavezno one liste kao zemlje koje ste posjetili. I meni je cilj da ove godine dodam minimum 4 nove zemlje države kako vode na tu listu, zato što nekako prethodne godine smo sve ponavljali mesta ili gdje smo bili ili kao u pitanju su bile iste države. Čim popijemo čaj, idemo da pravimo doručak. I nisu u pitanju jaje, zato što mi mrzlo da idem u prodavnicu, tako da već nedelju dana jedem apsolutno isto ono što imam kod kuće kao uvek, jer ne može da se pokvari. Inače, otkad Gossip Girl nema na Netflixu, meni je HBO najbolja stvar na svijetu. Znači, non stop gledam, ako ništa, pošto ja mrzim televiziju, nikad
ništa ne palim od toga, upalim ovako da mi ide u pozadinu. Ja sam sad sve ovdje ovako lepo složila šta nam je potrebno. E sad, ovsene nisam obično koristila ove obične, već sam ovakve pronašla u Merkatoru u Beogradu. Organze, s tim što su ove prosene, jako čudna tekstura, mogu čak da kažem da mi se ne sviđaju, ali ću dodati kašičicu dve svaki put kad pravim ovsene kako bih potrošila, znam je da je prosto mnogo bolje do ova sve slično, ali jako čudna tekstura, zato što je bukvalno, vidite kao prašak, neka kaša se napravi, ali ću definitivno kupiti takve ovsene. Znači stavljamo ovsenu, protein, chio i lanemno samo protein ovdje i sve to prelijem vodom. Ove mi čak i nisu neke ovsene zato što su ovako krute, mnogo su bolje one instantne ili one isitnjene, ali može i ovo. I sad ćemo zagrijemo vodu. Obožavam višnje, nema ništa bolje, posebno kad su ovako zaleđene i onda vidite ovo roze, mislim kao puste svoj sok i da se samo se odlede. Zavisi ko kako voli, ako stavite one sitne, iskreno bude lepše zato što bude malo više kao kaša, a ovako će trebati malo vremena da sve sjedini. Ovo mi je najlakše zato što mi je jako mrzalo da idem u prodavnicu, kao tu sam 7 dana, mislim znam to što nije toliko kratko, ali rekao ko kupi mi pakovanje jaja, to nema ko da pojede. A ovo nekako uvek imate kod kuće, sve ove kao sastojke, ovo stoji u zamrzivaču i to je to. Tako da, doručak gotov. I promjena dnevne rutine, šalim se, snimala sam da je u Beogradu, sad ovo je ovdje, sve je prilike isto, s tim što kada sam došla ovdje, malo počela me boli grlo, tako sam pila ortom, ali i ostale lekove, što da se radi. Uglavnom, iče sam stigla, zaletili smo se s aerodroma da jedemo i otići do supermarketa, tako da ću sad da vam pokažem neke stvari koje sam otkrila, koje su mi zanimljive. A snimat ću narednih dana kako idemo u Primark i sva ona klasična mjesta kada god dođem. Nego, ne znam da li ovo ima kod nas. U pitanju je rooibos čaj. Konkretno sad je ova kutija. Našla sam neki koji je najbolji na Amazonu. Međutim, juče smo ovo pronašli u supermarketu. Ovo je tako dobar čaj. Zašto ja imam generalno problem što pijem previše čaja. I kao pijem i kafu i čaj. I tu ima previše kofeina. Ja zbog toga uveče ne mogu da spavam. I onda sam uspjela da pronađem neki... Što biš ovaj rooibos? Nešto afrička biljka. Tako nešto. Sad ne znam da vas ne slažem zato što čak ne znam ništa je prevod na srpski. Rooibos. I uglavnom kupili smo taj čaj. To mi je sad postao omiljeni. Da pokažem još neke zanimljive stvari. Razmišljala sam bila sinoć da kao snimam dok sam sve vadila iz kesi i tako to. I onda rekao stvarno ne mogu, mnogo je brže da sve to složim i kao to je to. U svakom slučaju ja sam još davno pronašla, ovo sigurno ima negdje kod nas. Sad ne mogu da se sedim gdje sam otvijela, možda u Merkatoru. Ova pasta, recimo ova je od Sočiva. Onda ima, ne znam, ova je od Leblebije i slično. Iskreno što se tiče kalorije, kad bi se samo to gledali, ima isto kalorije kao i ova obična. S tim što je bez glutena i ima mnogo više proteina. Mnogo je bolje ako pratite one makronutrijente, koliko unosite ugljene hidrate, proteine i tako toga. Što nije bitno da li mršavite ili ne. Mislim da to treba i generalno kod zbog zdravlja gledati. Imaju jako dobru tu tabelu. Zatim još nešto sam htjela da vam pokažem odavde. Da, ja sam ovo kupila još prošli put. Znači kad sam to kupila. Vidjela sam na TikToku. Konjak Slim Noodles. I kao ova cijela kutija ima 9 kalorija. Ili 18. Aha, ovo je za dva korištenja, znači ima 18 kalorija. Važi. U pitanju su nudle. Tako da njih ćemo praviti, ja mislim, u narednom vlogu, zato što sad iskreno ne da mi se ne jede. Ja ću otvoriti ovo da vam pokažem. Ostavila sam kao da otvaram za TikTok, da tamo snimam, snimit ću tamo kao je to brži sadržaj. A da vidite kako ovo izgleda slajmi. Uglavnom, ja sam ovo jela, samo što nisu bile ove konjake nego neke druge slične ovakve. Iskreno kad se izbaci ova voda, stavi se malo na stiganje, bude to dobro. Pa kao ako ćete da varate sebe i da budete u fazonu, da da, ovo je pasta, zato je odlično. Mnogo mi je nezgodno sa tim stvarima koji uče kupujem u ovsenom mleku, ja 6 sati, mislim je bukvalno 10 minuta, sam gledala različite ovsenom mleka šta su sastojci.
jer u mnogim vam je recimo ovac 10% i onda imate ulje, u nekim ima, šta smo još ono videli, dobro, ok, šećer i tako neke stvari. Onda sad nađem da je bez šećera, bez ulja, ako može bez ičeg, bez onih emulgatora, stabilizatora i slične gluposti. Evo sad već kad smo kod jutra, najbolja stvar mi je što isedite ovaj sok sami. Ono supermarketu, novu mašinu i ponesete kući i nema bolje stvari. Ali nisam ništa sad specijalno kupovala, sad ja to gledam kao kupili smo neke stvari, međutim za 7 dana idemo na putovanje odavde, tako da mislim će biti jako zanimljiv vlog. Da, znate što još ima dobro u supermarketu? Mislim da sam slikala, ubacit ću ovim, imaju ceo deo da su sve zaleđene stvari. E sad, kod toga je malo nezgodno što kao ne znate kada su oni to zaleđeli, da li su dan pred da ono bude katastrofa, međutim, ja sam kupila zaleđene višnje, jer u Beogradu se pokvario mikser, to jest blender, i nisam mogla pravim smoothie, onda sam uveče tako uzela da grickam smrznute višnje i shvatila to najbolja stvar ikad. Uglavnom ovako izgleda, sad smo uzeli po 300 grama, ovo su višnje, ovo maline, ima mango, ima avokado, ima sve toga. Uvek imate kao i kod nas, one najgore, na primjer mango koji su bukvalno zeleno-žuti, tvrdi, neukusni i tako dalje, isto kao i za avokado, i prosto kada gledate cenu, meni se više izvodi da kupim ove što je skuplji i što je dobar i što mogu da jedem odmah, nego da je sad vagam da li će se on pre pokvariti ili će pre postati dobar. Jo Bože, vidim po glasu da meni neće biti dobro. Tako da, moj plan da tipa danas idemo svuda na 600 mjesta i tako dalje, mislim da će morati malo da se miruje. Ali ne bi bilo loše zbog vitamina D da izađemo, ako ništa, makar na sunce. Obožavam što su u pozadini videa tri sunđera koja su tek otplakovana na politi na šta liče. Znači, naručila sam Pink Stuff s Amazona, jedva čekam da stignem da pokušamo da očistimo ovaj tip. Porala sam moj omiljeni kaput koji nijednog do sada nisam slikala, a nosila sam za 600 puta, tako da ćemo tu staviti ovdje. Nedelja je danas i onda onako skroz lagan dan, neću sad ništa nešto da se spremam. Ne znam, ovo sam u Oishu kupila i nima bolje i mekše i lepše stvari, posebno kada nosim helanke, jer ja volim što prekriva ovako pozadi. Jako udobno je mekano i generalno u Oishu sam pronašla toliko dobrih stvari u prethodnom periodu. Od random stvari hoću da pronađem neki roll-on koji nije jedan od ova dva, sad mnogo vam daleko sedim, čekaj da se približim. Znači da nađem neki da nisu ova dva koje su mi okej, ovaj mi je čak bez veze, ovaj je jako dobar. Međutim, da nađem nešto što neće da ima ono aluminijum i sto čuda, jer iskreno kada krenete da kopate i da vidite od čega se čovjek može se razboliti. Znači, ja više bukvalno gledam iz koje čolje pijem. Pre neki dan sam vidjela neku ženu koja ima, naravno na TikToku, dobila je trovanje olovom zato što je godinama pila iz šolja koje imaju olovo. Drži, sadrži. Da li taj zaštitni kao sloj se izliže ili šta god, prosto ne želim u to ni da ulazim, nego ne mogu da verujem koliko neke stvari, kao svi mi pazimo, ne pijemo, ne pušćemo, ne znam ja, i onda svako jutro pijemo i šolje koje me otrova više nego što bi me otrovalo nešto drugo. I onda sam stvarno u fazonu, ne znam, to je jedino da neko uzme i time se bavi 24 sata, jedan kad sam tiganje kupovala za san, pa koliko sam sati provela da vidim šta je uopšte dobro, šta koristiti, bla bla bla, bukvalno to. A kao na kraju života sedam to da pokušam da zaobiđem sve mogućnosti glupih grešaka. Kako već grešim, najde pojedem nešto čemu ću da uživam, pa da kažem ok, znam zašto sam to radila, nego ovako iz šolja, znači glupost. Neću da vas plašim, stvarno. Jer to me nisam previše istraživala, nego sam htjela da vidim da li sam ponula kremu SPF. Koristit ću ovu. On ima SPF 50, zato što malo nam je loše, ali kao nije ništa strašno. Tako da želim da idemo malo na sunce, to sam već rekla, a pošto mi se nešto ne šminka, kažem nedelje, mislim da ću samo ovo koristiti. Inače sam sa Amazona sad poručila, dobila sam baš preporuku za, bože kako se zove, Helion nešto, kao krema koja u sebi ima boju, mislim, bukvalno BB krema sa SPF 50 i probala sam je i odlična je, tako da sam sad naručila jednu. Obožavam što su mi i dalje u fazonu novogodišnja posteljina i to. Meni nikad nedelja nije bila kao dan kada ja sad izlazim sa društvom ili se dešava ne znam ja šta, to mi je jedin dan kad kao usporim, čak i da sam ono subotom uveć izašla neko dosta, sad je odmor. Bože koliko mi je kosa, pa od ovdje sam se češljala. Znači ja ne znam, ja se nekad pitam kako i dalje imam kosu na glavi. Najgluplje mjesto sam našla za snimanje, ali da vam pokažem šta sam ja kupila u Mušku i Zari. Znači, u pitanju je prsluk koji izgleda ovako. Ja sam osoba koja obično nema, znači ovakvih prsluk, ja čak ne znam da li to pravi za žene. Međutim, zašto je ovo meni praktično? Znači, nosim sad Dux i Helenke, ništa od toga, nema džepove.
I naravno nosim i jaknu koja ima onaj džep koji bukvalno da ubacite par prstiju i to je to. A ovo, ima ovde prsluk, bože prsluk, džepove i ovde na zakupčavanje. Novčanik, kamera, ovde ne ubacujem ništa kao da mi ne zrači. A vidite kakav ovo ima džep, iskreno previše me zraga da tu bilo što ubacujem. Čak ne da mi neko ukrade, nego zato što znam da će mi ispati. I sad ćemo, ja od dana kada sam rekla ništa fashion, ne, mi idemo u nedeljno. Ja sam se setjela da imam jedan šal koji nikad nisam nosila. Tadada! Malo da ubacimo boje. Moments later. Toliko sam pričala o jakni, na kraju sam se vratila u ovu, zato što mi je 100 puta bolja. Ovo je od one i uklopila se sve. Četkamo se, mnogo mi je drago što je ovdje već došlo sad proleće. Tako da je baš lepo. Došli ćemo malo do glavnog trga. Znate koliko je toplo, ima 17-18 stepeni, danas je jedin do 20. Bukvalno ja sam prokuvala sve u ovom što sam ja bukvalno neki ljudi idu sa kratkim rukavima. Danas je sada neki specijalan dan, pošto sam vidjela da prodaju neke stare novčiće. I svuda su ljudi, ima novčiće znači iz Amerike, iz Španije, sve po godinama kad je koji kralj bio i slično. I sad smo vidjeli naše nedelje ovde na raznim trgovima, imaju različiti ovi kao, ne znam kako ovo da nazovem. Uglavnom ovde je umetnički deo gde su slike, tu kako su ove, ima nekih koje su uravnjene, neke su kao ova mala platna koja se kače. Ima ovde ljudi koji live crtaju što možete vidjeti. I uglavnom, pogledajte na oči tamo kako su dobro. Ti ljudi, mi smo našli ovdje još 600 vaša, toliki su gužve. Sve se prodaju neke vintage stvari koje su, ono ima neke koje su okej, okay, neke koje su baš krš. Jako sam se morela. Ovo je ono mesto za cinnamon rolls koje smo mi jeli, iskreno nam se nešto nisu specijalno svidjele, ali možda je prvi put bila greška. Neki naredni možda probam, sad stvarno ne mogu veliko šećerčina donosim, ali mnogi su mi pitali na Instagram, zove se Salt and Cake. Znači smo na jedno mesto na ramu jedla uspešne ljude i rekao, ajde, toplo je prijatelj. Ako me s ovo ne izlači, mislim da neće ništa. Znači, kod mene je inače sve kao, kao sam da kažem, vegansko, ne vidim ja. Vegetarijansko je sve neko povrće, ovo je suki, gdje ilazi nam. The next day. Došli smo na mesto koji je Serial Hunters. Gdje imate sve ove razne svetske, ako ne znam kako to da nazavim se zaset, sem krupnice, to mi se svi smeju, ali iz raznih djelova svijeta i to ću vam pokazati da se mi uvijek. Jedno će ovo toliko ima šećer i svega, ali mi je jako slatko, tako da sad ćemo da provamo. Kad sam sipala u jednom, ovo mi je ovsano mleko, a ovo mi je strawberry milk shake ili dinner shake od jagode i sad će biti taste test. Ovo je bilo preslatko, znači mrzim prozulups, a ove se bilo baš dobro. I to je to ljudi, hvala što ste gledali video i vidimo se za dva dana sa novim.